Imala sam zakazano snimanje na RTS-u. To je Janiča! Jedva sam podigla telefon i samo sam rekla da sam u studiju 8, nije mi dobro. Priča koju svaki kardiolog ne želi da čuje je da je pacijent došao zbog pojave bola u grudima. Pa nikada više život nije bio isti. San urgentne noći, subota u 16.40 na prvom programu RTS-a.